U okviru projekta prezentovane su i naučare za simulaciju vožnje pod dejstvom alkohola i simulator saobraćajnih nezgoda. Oficir saobraćajne policije u saobraćajnoj policijskoj ispostavi u Čačku, Miloš Dukanac, rekao je da je analizom saobraćajnih nezgoda za prvih 5 meseci ove godine na području grada evidentirano 134 saobraćajne nezgode, za 31% manje nego u istom periodu protekle godine. U ovim saobraćajnim nezgodama do početka januara Od početka januara do kraja maja poginula je jedna osoba, dok su u istom periodu prethodne godine nastradale tri. Projekat će se realizovati kroz različite aktivnosti do kraja godine u cilju da se ukaže na važnost bezbednosti. Uz pomoć pijanih naočara koji su 0,4 do 2,5 promila alkohola u krvi, mi jednostavno pokazujemo da je to rizik i da jednostavno ne trebamo da koristimo nikakva opojna sredstva i alkohol dok vozimo, jer jednostavno tako ćemo preživeti. Nadležni su ovom prilikom apelovali na vozače da poštuju ograničenja brzine kao i sve druge saobraćajne propise, da obavezno koriste sigurnosni pojas. Imajući u vidu da je pred nama sezona godišnjih odmora, saobraćajna policija će pojačano kontrolisati naše puteve kako bi sankcionisala sve vozače koji krše saobraćajne propise s posebnim akcentom na otkrivanje prekršaja koji su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda u kojim ima poginulih i povređenih. Prilikom predstavljanja projekta delili su i flajere kako bi skrenuli pažnju da život nema reprizu. Pažljivo vozi, tuđi život i svoj ne ugrozi. Pažljivo korača i život sačuvaj.